Znaš, Vendi, ja sam onaj što kasni na rođendane, što ne zna gde mu je pasoš, ali zna gde mu je nebo. Mene su učili da se sa krova ne silazi. Kad jednom počneš da letiš, a ti si naučila da se od krova napravi kuća. Ti umeš da spakuješ haos u jednu malu fioku, da skuvaš čaj i od običnog dana napraviš nedelju. A ja sam ostao pomalo nedovršen, kao rečenica bez poslednje reči, kao dečak koji kaže da mu ne treba zagrljaj, a treba. Ne nudim ti bajku bez oluje, ne nudim ti krila koja nikada ne bole. Nudim ti vetar, nudim ti nebo i poneki pad, da se zajedno smejemo kad zaboli. Ti si ozbiljna, taman koliko treba. Ja sam neozbiljan, taman koliko smem. Možda je to, Vendi, naša čudna ravnoteža. Ti čuvaš sve da se ne raspadne, ja mu otvaram prozor da može da diše. Ne moraš da ostaneš, ne moram ni ja odmah da odrastem, ali hajde jednom, samo jednom, da sednemo na ivicu oblaka, da ti pokažem kako izgleda svet kad se ne plašiš da budeš dete. Ako se vratiš, znaću da si birala. Ako ostaneš, znaću da sam bar jednom leteo u paru. Ako odeš, pravit ću se da nisam